I čao svima, ja sam Nikola, verovatno me znate iz prošlih klipova koje sam upravo sad postavio na YouTube. Ja sam se složio sa drugovima koji će za 5 dana doći sa mnom da snimamo pitanje i odgovor, odnosno zbog škole. Danas sam postavio klip zabave i smeh sa Nikolom Bogdanovićem i prvi klip od početka YouTube kanala. Od juče pa do nadalje ću snimati klipove, ali snimat ću klipove i to dok mi ne stigne, kao što sam rekao, dok mi ne stigne Minecraft za Xbox. Kada mi to stigne, onda ću snimati igrice i tako. Za 5 dana, kao što sam napomenuo na početku, počinje klip zbog škole, odnosno pitanje i odgovori sa Nikolom. Tu će biti moj drugar Kristijan i Miloš. Ja ću postaviti na Facebook profil da mi tu šalju pitanja koje ću ja zapisati u svesku pa ću čitati. I vi što me gledate i vi pošaljite neka pitanja, verovatno ću i vama odgovoriti ako je veoma kreativno pitanje, i da je glupo pitanje ja ću reći zbog škole. Zato mom omiljenom fanu Jaseštajnu, odnosno Milanu Iniću, želim da ga pozdravim i da ja sam iz njegove teme, zbog sira, ja sam uzeo ali nisam uzeo sira nego zbog škole. I tako, igricu ću snimati, imam Xbox, možda ću posle pitanja i odgovori, možda ću snimati FIFA 2014 Ultimate Team. Tu možemo da biramo Real Madrid, samo je najveća šteta što ne možemo da biramo srpske timove, ali možemo ove strane timove i čao.